non è normale dietro, non è normale estate, non è normale con il cinema, povera ci sto bene, forse ne danza, sigarette per il caffè, ne va di sigarette giusta, puccali, to è grosso, mi si è detto, questo radi. A drugo ima taj trihormonac koje su jednu trotku devojke rekla, kako ona to trihormona traži? Čak neki devojke ne znaju šta je to, a ovaj, to je ono, posle toga ide samo sifilis i gonoreja, mislim, katastrofa. Koji se dobije isključivo polom, polnim putem, i ona kao, nema pojma ona gde se nalazi. Ona bez ona traži stručnu pomoć i mislim, ne znam kako će to da izgura pričati, da kad je to prevarila, kad nije. Pitao za simptome, da pobače, da ne pobače, a da će dete mi tu jer briga za to dete, eto to mislim. Da je ona, do, to je, pošto živi u realitiju, ona je sad tu došla misleći da svako ko me zatraži, da će neko pritrčati, svi jesmo u startu, ona nema nikakvu meru. Ona je vrlo čudan lik koja je vrlo veća kao imena grupa. Viktorija, šta misliš o njoj kao o osobi? Osobi, kakva da, je ona osoba? Mislim da je rečita i ovaj, i inteligentna i da je, što kažu, svaka na mjestu. Znate, da ima stav, da vrlo pomno prati, da pošteno zarađuje ovde svoje pare, da ona potvira realitiju, ali ova će doći mnogo za komplikovane, verujte, jako ja tamo, ovo sam ustala ženca, visim da onaj kolet, pa pre nego što smo se slušali ujutro prvo ustane, ona bi ziti kao, sad idem za njom, pa ovako držim kašik, ne sam da pisao, to se jako lako prenosi, da ovdje ga tač, tak ne neću ga drobi. I to je katastrofa, možemo ono drbiti da se zove nosi. Tako da, mislim osobi da je zanimljiva. Mislim da je vrlo zanimljiva, ali, oprosti mi Bože, trudno je dovedosti, to je još strašnije da se nešto desi sa svim tim boleštinama, pre toga srpokoka. Užas, užas. Ja jednostavno se tresam kad je vidim, mislim. Tresam se kad je vidim zato što ima tu nešto skaramuca u toj priči. Tako da ne mogu da se opustim s njom pa da se poigravam s njom. Teško je sa trudnicom se poigravati i komunicirati. Moramo svi da je povlađujemo. Jedna se to malo razbesnila, a ja nju ne poznam iz ove njene najlošije faze. Ljudi kažu da zna da pretera, da ono, 20 puta je nešto učiniš, 21 put, onda ću da te nalepi, da urla i ne znam šta već. Ja tu jednu fazu, jer to neću ni dočekati, jer sam brojim dane, mislim da ja nisam baš ovdje mnogo korisna, ali kao ovdje instalator jesam. Viktorija, a šta misliš o Jeleni Krunić? Jeleni Krunić? Pa ona je zagoreta ličnost, s jedne strane, s druge strane, mislim da je došla da reši neki svoj zdravstveni problem i da je vi u tome pomožete. Na kakav zdravstveni problem pa misliš, neki... Viktorija? Neki zdravstveni problem, jer s obzirom dobija da lekove u određeno vreme i da to mora da... Pa ne, sve ono, došla na visinske pripune. Ali ona je vrlo srčana, ali malo i glumica. Znači, kao znate, imate glumca koji ono, preglumi nešto. Kad preglumi, tako da ona malo preglumljava život. Ali niko od nas nije, ne možeš premaš pravo da kaže nešto zao u duši. Jer ja sam kratko s njom, ono jedan na jedan, a mislim da neću nešto staviti kontakt jedan na jedan. Sve manje se družim sa ljudima ovde. Ali usiđa mi se taj njen, šta jedino, to šarenilo mi prije kod njim. Uvijek je šareno, uvijek je nešto kajca i lepo stoji mršave. Taj da je ovako karakterišan, zato što ja stvarno bi zvelat jer meni prije mi takve čudne ulice, čudne osobe, kao iz ulice Poruka. Slikilo smo. Eto, ona je meni vrlo zanimljiva. A šta je sa Zoranom, Viktorija? Zorana? Šta mi je stao moć? Zorana? Zorana mi je... Ja Zorana imam ljenicu. Malo mi se resuđe što zna da uzvrati starijima.
sinoće nešto odgovorila. Kulturač, ali to je verovatno neka njena nesigurnost u samu sebe, pa se brani drekom i vraćanjem štoro do batnim i ružnim rečima. I Zorana ne sviđa po sebe, ali Zorana ima neki đavo koji čuči što se tiče i posla, evako privatno koji ona nije još uvijek izbacila. Mislim, Zorana nije svesna nekih svojih kvaliteta koje bi trebala da neguje. I onda je tako malo, što znamo, fija po kući, tako i drugi doživljavaju. A meni je Zorka ima mnogo veću perspektivu nego neke pračice ovdje koje... Meni se čini da se ona jako zaljubila i da pati za Filipom. Da li grešim? Ne znam, meni se nije pozorala, nikad ne izgovorila ime. Malo je malo je kontradiktorna, međutim, za srpsku novu godinu mi je rekla Viki, ja sam zaljubila i pevaj mi ovu pesmu. Rati mir, ja sam rekla neću rati mir, nego barakudu. I ovog puta baš sam se zaljubila, pa sam pevala. I ovog puta Zorana se baš zaljubila. Ona je svesna toga da se zaljubila, ali nije mi toliko mlada da kad vidi da je nešto nemoguće, Mislim da pati, ali možemo i sazrčita. Pati je igla na ovaj što dobro. Viktorija, da li li ti možeš pomoći nekako? U kom smislu, u privatnom poslovnom. Da vrati se opoznanje. Tako je, da ne pati više. Da ne pati? Pa što vi mene doživljate kao psihijatra, znači se smirivalo ovo dvoje. Pa sad dobro ti ide. Ide mi dobro, da. Pa ide mi dobro, zato što i mama pod stare dane, pa... A imam i iskustvo. Pa mi ide dobro. Gledam nekako to sa strane, onako šire posmatram. Ne volim kad se ljudi svađaju. Mislim da oni koji čekaju samo frku. Nekad mora da su ljudi u miru da bi i program funkcionisao. Nije samo razbijanje glavi, kore. I ruku. Mogu da probam, da. Mogu da probam. Hvala ti, Viktorija. Mogu da probam. Hvala. Prijatno i doviđenja. Hvala, hvala drcem. Uviđenja.